gospođa Raković, 17. radio dan i ovde na Zlatiboru, zaista ponos svih radiostanica, vaših članica, kojih je sve više, ovoga puta 154, ako se ne varam, istakli ste na otvaranju. Kakvi su vaši utisci i šta poručujete prijateljima, članicama RAB-a? Ja sam presrećna i preponosna na naš RAB Srbije. Evo, nama je 10. godina kako radimo, znači uskoro ćemo proslaviti naš 10. jubilarni rođendan. To je zaista jedna velika stvar, jer ja zaista smatram da od onog trenutka kada smo se sastali nas 30 entuzijasta i odlučili da napravimo RAB, da smo i vaša radiostanica između ostalo bilo je u toj tih prvih 30, što je meni jako drago. Dakle, nekoliko smo imali ideja šta bi mogli da uradimo. Prvo smo morali da istaknemo to da je radio prijatelj svima, a zatim da istaknemo da je radio ponovo na crvenom tepihu. Uz to znamo da je radio maratonac, uz to znamo da je on odličan kad su u pitanju reklame, kad je u pitanju medija mix, ali mi smo želeli da ponovo radio dovedemo na crveni tepih. Sad, posle 10 godina, ja sam sigurna da je RAB Srbija upravo to radio. Jer naše istraživanje govore o tome da ljudi najviše veruju radio. Pa ima li nešto lepše od toga da ljudi najviše veruju jedan medij? Dakle, u svetu je tako također i na svetskim radiodanima, zapravo evropskim radiodanima koje su se pretvorile u svetska, u Lozani ove godine istaknuto je da je tako u svetu. Dakle, ljudi najviše veruju radio. Kod nas na prvom mestu internet, na drugom mestu radio. Ali kroz internet je i radio, tako da ja računam da je to kod nas također tako. Dakle, ako postoji neko koji je zaslužan za to, ja mislim da je zaslužan RAB Srbije, i to je jedna grupa entuzijasta koja je napravila veću grupu entuzijasta, koja je napravila najveće medijsko udruženje. Mi smo sada na tom broju 154, ali verujte, ovde danas sa nama je mnogo naših prijatelja i radiostanica i televizijskih stanica koji su praktično, nisu zvanično članovi RAB-a Srbije, ali su naši prijatelji i ono što je još lepše, ovde dolaze i druga medijska udruženja, pa onda zamislite koliki je onda to ponos kada imate utisak da vas ljudi vole i da vam ljudi veruju. Spremili ste puno interesantnih tema, veoma korisnih, razmene iskustava između članova RAB Srbija i tu su predstavnici REM-a, RATEL-a. Šta je ono što je, po vašem mišljenju, možda najinteresantnije, najvažnije na ovim susretima? Pa sigurno će biti tema o digitalizaciji. Svi vole ovu prvu temu kada se postavljaju otvorena pitanja državnom sekretaru i to je mesto gde zaista pričamo o svim problemima radiostanice. Ali mislim da će sutrašnja tema koja govori o digitalizaciji u Srbiji biti sasvim sigurno najznačajnija, jer RAB Srbije je uvek mislio na budućnost. Mi smo uvek neko ko je išao ispred i kada je, recimo, trebalo razgovarati o internetu, kada su svi mislili, eto, internet, sad će radio propasti zbog interneta i tako dalje. Ne, mi smo upravo govorili o tome kako će radio prići na internet. Pa onda, kad je trebalo praviti, recimo, formatizaciju radio, uvek smo bili u svemu negde pioniri. Evo i sada, kad je u pitanju digitalizacija, mi ćemo također biti ti koji će biti pioniri i ja mislim da će to biti vrlo interesantna tema, vrlo interesantni govornici. Također, mislim da je jako zanimljiva naša čuvena, ako ja mogu kažem, rubrika koja se zove Ideje na sto, gde pet najpoznatijih radijskih ljudi iz Evrope sedi za stolom i sve radiostanice se menjaju od jednog do drugog sa temama i na taj način razmenjuju iskustva i uče se nekim drugim, eto, upotrebljavaju prekrišnim iskustvom nekog drugog da bi postavili ono što voli. Tako da, interesantna je jako tema i o tehnici, kako se što bolje čuje radio. A evo ja ću vam reći jednu jako zanimljivu temu koju će doneti baš ljudi iz Evrope, iz Mađarske, koja kaže zašto je radio u lokalu mnogo slušaniji nego bilo koji nacionalni radio. Slažem se o tome, zar ne?